Nije tajna da stresovi imaju veze sa hranom. Neki ljudi mnogo jedu kada su nervozni, a neki zbog pritisaka vrlo smanje unos namirnica. Posljedice mogu biti različite. Jedna krajnost je gojaznost, a druga krajnost je anoreksija. Naša gošća je svoj problem sa manjkom kilograma prevazišla. A koliko joj je sve to bilo naporno i psihički teško, otkriće nam pevačica Milena Ćeranić, koja je po prvi put u RTS ordinaciji. Milena, hvala ti što si danas sa nama. Hvala tebi i tvoje ekipe što ste me pozvali uopšte i moram da kažem sve kao treba da se uozbilji ova tema, znaš, jer pričamo o ozbiljnoj stvari. Tako je. A ti si toliko jedno divno i slatko i raspoloženo, jo, fino raspoloženo biće. Postidim se. A prvi put sam kod tebe i nadam se ne poslednji. Sigurno nam nije posljednji put da se družimo. Da. Ićemo negde na kafu. To sigurno. Ovo jeste jedna ozbiljna tema i mnogo se pisalo o tome kako ti imaš anoreksiju. Sad bih volila to odmah da razjasnimo. Jesi li imala anoreksiju ili nisi? Nisam imala anoreksiju, pošto tvoje kolege novinari vole onako malo da preuveličaju stvari. U suštini, dobro, to je uopšte poznato da generalno sve nešto što se ticalo mene i svega onoga što sam ja radila ili što se dešavalo sa mnom je nekako preuveličano. Jeste bio trenutak kada sam izašla iz jednog reality programa. Veliki stres sam doživjela tamo jer prvo nisam imala pojma gde idem. Bukvalno je bilo negde na neki način, nisam bila uslovljena, ali negde prećutno je bilo da kao ako ne budem ušla u reality, da onda neću baš imati neki specijalan angažman tamo gde sam bila. Ja sam izašla sa svojih 43 kilograma iz reality, ali je poenta u tome što ti, kad si u toj nekoj fazi, ja sam, sećam se, imala sam slikanje za jedan časopis i stilistkinja me je donela farmerke 26. Ja sam, to bi bile velike. Da, bile su mi velike, ja sam morala da ih podvrnem skroz. Znači, to nisu mi bile velike za pola broja, nego su mi bile velike bukvalno za dva broja. Ja sam ih podvrnula ovako da bi to moglo kao da liči na nešto i gledam se u ogledalu i kažem, nije to još onako kako bi ja htela. Znači, tebi ne samo kao da ti padne nešto preko očiju, da ti ne možeš dobro da vidiš sebe na šta ličiš. Čekaj, ti hoćeš da mi kažeš da si u stvari žela da budeš još mršavija? Još mršavija, da. Znači ti verovatno nosiš neki 24 broj farmerice i to ti nije dosta. Nije dosta, da, u tom trenutku. E, onda kreneš da oblačiš neke stvari koje si nekad i sve to visi. Pa onda gledaš da to jako ružno izgleda. Pa gledaš da te ljudi zagledaju pa da kažu što si tako mršava, šta ti je? Ali ti to smeta ili prija? E pa, pričale smo ti i ja pre početka da, znaš, ljudi se vređaju kad kažeš da je neko debeo, a kad kažeš da je neko mršav, onda to nije strašno. Ja znam ljude i svako ko je hteo da smrša je smršao, a poznajem mnogo devojaka koje su želele da se ugoje, a nisu mogle da se ugoje. Meni je trebalo 2 godine da se ugojim, ja sam u tom periodu i ostavila cigarete, a sad pretpostavljam da ljudi koji su bivši pušači ili tako nešto, da znaju da se ugojiš nakon ostavljanja cigareta i tako dalje. Ja nisam mogla da se ugojim 2 godine. Imala sam, malo onako strašno zvuči, ali imala sam 2 crne tačke ispod zadnjice. Dobro. To su bile modrice od kosti, od sedenja. Od mršavosti? Da, od mršavosti. I nisam mogla da sedim na tvrdoj podlozi. Nema šanse. Bez 2 jastuka nisam mogla nikako da sedim na drvetu, gde god. A čekaj, ali tebi to sve smeta? Kako ti reaguješ? Ma nisam imala vremena da mi smeta. Morala sam se borim sa medijima. Ali stvarno. Kao, sad možemo i da se smijemo tome. Kaže moja drugarica, kako je brecila depresija, ja nemam kada budem u depresiji. Što stvarno jeste, zaista. Znaš, i zato se kasnije javila jaka anksioznost kod mene. I to je nešto sa čim sam se izborila i na što sam ponosna na samom sebe. Ali to, šta je zapravo anksioznost? Skup svih loših emocija. I neki strah. Koje su, pa to je strah, ljutnja, tuga, bol, stres, sve to. Sve to što, to su nedefinisani ti loši osjećaji koje nismo uspeli da izbacimo iz sebe. I onda se oni tako natalaže tu kao
kao neki, mogu slobodno tako da kažem, kao neki tumor unutrašnji koji jede sve živo i onda krenu panični napadi, krenu što je jako, jako je komplikovano kod nas koji se bavimo javnim poslom. A meni je psihijatar rekla, ona mi je dala medikamente koji su mi bili neophodni u tom trenutku, međutim ja sam aporočan tip u svakom smislu te reči, ne volim da zavisim ni od čega i ni od koga. I rekla mi je sama da ću ja prestati, kad budem osetila sama potrebu, ja ću prestati da pijem taj lek i to se zaista dogodilo nakon 2,5 meseca. Meni je bilo jako bitno u trenutku da me smiri to, da me fizički smiri. Ali mi je rekla jednu suštinski bitnu stvar za mene, posebno u tom trenutku, je da, kaže, pile moje, ja mnogim ljudima bih voljela malo da skinem ružičaste naočare, a tebi bih voljela da stavim ružičaste naočare. Jer toliko si surovo realna i toliko sve vidiš, meni te malo žao. Znači, to ti je mana. Da, mana zato što sam realna. Ali s druge strane, ipak sam ja to prigrlila kao jednu dobru vrlinu i moju iskrenost i moju realnost. E sada ja sve vreme dok slušam šta pričaš, u stvari shvatila sam da si ti bila na ivici anoreksije i da nisi reagovala, sigurno bi ušla u taj problem koji danas ima sve veći broj žena, nažalost i tako. Ali sada da se vratimo na taj moment, možeš li da se setiš kad je u stvari počelo to da ti mršaviš, da ne jedeš ili da ti smeta hrana? Ja sam jela sve. Ti si jela? Jela sam sve. I to sam jela, hleb sa krompirom, nemaš ti izbora u tom realitiju da jedeš šta ti se hoće, kao salatice i to. Ne, hleb sa ovim krompirom, hleb sa pirinčem, hleb je bio osnova, jer tako se živi na selu, hleb je bio osnova, a onda sve ostalo što ide uz hleb. Ali sam imala konstantne, sve je prolazilo kroz mene, da ne kažem da sam išla... Da, išla sam po 10 puta dnevno u toalet. I to sve na nervnoj bazi? Da, sve. Bukvalno je sve samo prolazilo kroz mene, apsolutno se ništa nije primalo. Dok nisam izašla napolje i shvatila zaista. Ja sam tek nakon nekog vremena zapravo shvatila koliko sam mršala. A kad si shvatila? U stvari, ti si verovatno imala neku malo iskrivljenu sliku o svom telu, čim si mislila da kad nosiš 24 farmerke ti treba još tog mršavljenja. Ja imam dan danas iskrivljenu sliku o svom telu. Meni moji kažu da nisam normalna. A se sad ne trudiš da smršaš, jel? Sad se ne trudiš da gubiš kilograme, ne? Ne, ja se trudim da budem u treningu konstantnom i to je nešto što me apsolutno ispunjava. Trudim se da se hranim zdravo, ne robujem hranom, to mi je najbitnije, da sam ja to u glavi posložila kako treba. A ranije si robovala hrani, kad si izašla i... Nisam. Nisi, jel? E sada, kada pričamo o ovom trenutku kad nisi bila svesna, pa si postala svesna koliko si mršava... Šta se desilo pa si postala svesna? Dakle, koliko je uopšte bilo potrebno vremena da si ti osvestiš da to što vidiš u ogledalu nije dobro? Pa između ostalog, znaš, dobro je tu kad imaš prijatelje da te opominju, da ne izgledaš okej. I da treba da uradiš nešto sa sobom. Mislim, si čula ti to? Često devojke ne čuješ. Na početku ne čuješ, sigurno da ne čuješ. Ja sam bila jedna od onih koja u trenutku, ne da mi nije odgovaralo, nego prosto nekako kao to negde... kao da odzvanje, jer ti ne vidiš sebe onakvim kakav jesi u tom trenutku, jer se baviš, kao što ti kažem, nisam imala vremena, bavila sam se nekim drugim stvarima koje su jako uticale opet na to da i dalje sam mršava i da ne mogu da se ugojim, a to su bavljanje medijima i ljudima oko mene koji su hteli neke bezvezne stvari da mi se dogode. Međutim, zatvoriš se, porazgovaraš sam sa sobom, i skontaš da stvarno, alo pre, jesi budala, šta ti je? Aj, počne da se baviš sobom i tako je krenulo. I da jedem, i da malo čitam više, i da ovo, i da ono. I onda kasnije sam krenula zapravo i sa terapeutom i tako dalje. Mislim, sve je, išlo je lagano. Nisam ja to, nije mi dugo trebalo da ja vidim da ja nisam u redu. Samo nisam, toliko sam bila zatrpana svim mogućim drugim problemima da nisam stizala zapravo sebe da vidim. E sad, moram da te pitam još jedno važno pitanje. Jesi li perfekcionista? Pa, bolesni.
E ovde ćemo se zaustaviti. Dakle, rekla si nam da si perfekcionista, a sada bih volela da nam se pridruži još jedna gošća koja će nam dati korisne savete. A kako prepoznati anoreksiju, ali i kako se nositi sa tim ozbiljnim problemom, razjasniće nam doktorka Irena Đorđević, specijalistkinja psihijatrije i psihoterapeutkinja sa klinike dr. Laza Lazarević. Doktorka, dobro nam došli. Hvala na pozivu. Izvolite. Šta je anoreksija? Milena je, hvala Bogu, izbjegla tu situaciju, bila je na pragu, ali se zaustavila. Ali šta je anoreksija? Danas svako ko vidi neku mršavu osobu kaže ona je anoreksična. To ne znači ako je neko mršav da je anoreksičan, jel? Tako je. Anoreksija podrazumeva jedan od poremećaja u ishrani i ona se svrstava po međunarodnoj klasifikaciji bolesti u poremećaju ishrani. Pored toga, postoji i, recimo, bulimija, koja je takođe vrlo, vrlo učestala u današnje vreme. Što je u stvari povraćanje, je li tako, posle jela? Da, kod bulimije se dešava ekscesivno prejedanje. Znači, uzima se velika količina hrane uz jednu veliku napetost i onda posle toga dolazi do povraćanja i osobe na takav način u stvari doživljavaju izvesnu relaksaciju. Tu je ono što je različito. Mada postoji atipične forme kod kojih se osoba samo prejede bez povraćanja. Postoji i jedan bulimijski oblik anoreksije, gde u stvari osoba takođe na kraju povraća ili koristi određena laksativna sredstva da bi izbacila tu hranu koju je uzela, ali suština je opet u tome i razlika je u tome što kod anoreksije ima mnogo većeg pada telesne težine. U stvari, ako bismo definisali anoreksiju, nervozu, ona u stvari podrazumeva to jedno voljno samoizgladnjivanje. I to sada... Uzrokovane nekim emocionalnim, tako je, problemima. Tako je, psihološkim. Ta osoba ima jako veliki strah od dobijanja na telesnoj masi i praktično oslobađa se tog straha gubitkom telesne mase i sve se čini kao da je usmereno ka tome da se izgubi telesna masa i da se održi ta tako mala telesna težina u stvari, što je moguće manje. Nekada se govori se o tome, recimo, da je to i negdje 20% manja telesna težina od onoga što je bilo očekivano, recimo, za starosnu dob, za pol. I to je vrlo, vrlo nizak i taj body mass indeks. Pored toga, ta osoba ima i brojne druge psihološke probleme koje prate sve to i često dolazi do toga... Možda će se sada neko i prepoznati. Kakve psihološke probleme? Ali postoji neki model koji su uočili lekari da se dešava baš u određenim situacijama, kod određenih žena, u određenoj sredini? Ima li toga? Tako je, postoji nešto što bi moglo biti karakteristično. I ću samo ovdje dodati da dolazi i do sekundarne amenoreje, dakle dolazi do gubitka menstrualnog ciklusa, što je jako važno. Zbog mršavosti. Tako je, a onda posljedično dolazi i do poteškoća sa drugim sistemima organa, znači prvo od endokrinog pa onda sve dalje i naravno ono što je jako rizično kod anoreksije u nekim slučajevima, to nije mali procenat slučajeva, dakle kod 5-15% slučajeva može da dođe do letalnog ishoda. Možda nije loše u stvari da pođemo od toga kako se osjeća osoba koja ima ovaj poremećaj. Recimo, najčešće se taj poremećaj razvija u periodu adolescencije i to recimo tamo u periodu od 14. do 16. godine najčešće. Tada najčešće se prvi put javlja i može dugo da traje ili da se ponovo vraća. U tom periodu, pre svega nekako kada objašnjavamo koje su to osobe predisponirane da obole od anoreksije, najčešće se radi o osobama koje imaju jedno vrlo nisko samovrednovanje. Dakle, imaju doživlje lične neadekvatnosti i nekako su tu kompenzatorno onda razvili perfekcionizam. Dakle, ja nisam vredan sam po sebi, ali ja ću da se jako trudim da radim sve na najbolji mogući način da bi postao vredan. I to je neki obrazac koji funkcioniše dugo.
i taj doživljaj da uspostavlja kontrolu u tom smislu jeste zapravo i taj doživljaj satisfakcije koji ima je ono što dalje vuče ka tome da osoba još više smrša. Mi dobro znamo da osobe koje imaju anoreksiju kada su jako mršave, one zapravo ne pokazuju svoje telo često, one često kriju svoje telo negde, baš zbog toga što i nailaze na osudu, a s druge strane je to njima mera te uspostavljene kontrole nad sobom i oni se u stvari dobro osjećaju kada tako jako mršave i tu je sad problem kod prepoznavanja. Tu u stvari porodica to ne može dobro da prepozna, baš zbog toga što se čini da je osoba nikada živahnija, nikad veselija, nikad zadovoljnija, onda prosto nekada stvara se jedna potpuno lažna slika o tome šta je u stvari po sredi. A ono što je... Da, tek se prepozna kada dođe ta duboka faza, kada je osoba već dosta smršala, tad se reaguje. A u stvari treba se reaguje ranije. Tako je. Ali kako kad se ne prepozna? Teško je izuzetno. Ono što nekako može da se vidi u početku u ponašanju jeste, u početku često to krene sa nekim neobičnim novim pravilima u ishrani. Pa osoba recimo postaje vegetarijanac, vegan. I onda nakon toga ono što se takođe primećuje to je da osoba počinje recimo vrlo intenzivno da vežba, da sređuje kuću, da uopšte na sve moguće načine se trudi, da što da je moguće kalorije. Više potroši ono što je pojela, sklanja se kada jede, često kaže roditeljima pa jela sam, ne znam, kod drugarice, napolju negde i tako da ne bi jela sa svima ili se dešava to da skloni tu hranu, da baci i onda to dugo u stvari ostane nekako neprepoznato te kad se vidi zapravo kakav je to gubitak na telesnoj težini. Međutim, i to bude često neprepoznato jer opet nekad bude to logično, pa sad izgubilo je na težini jer evo malo više vežba, malo je promenjala ishranu, pa sad malo tu roditelji nešto i sugerišu, ali ne vide u stvari ono što je ozbiljnost problema. I onda dođemo u situaciju da u stvari taj problem bude prepoznat tek onda kada to zaista uzme maha do te mere da je sad već i negde neophodno i neko bolničko lečenje, a i to je u određenim situacijama neophodno. I onda kada postoje ozbiljni rizici, evo kao što smo malo pre i rekli, koliko u stvari ova bolest može da bude opasna. I kompleksna. Tako je. E sad kad se već desi situacija da su stvari otišle daleko, neke žene, kažem žene, zato što je ovo češće problem žena nego muškaraca, ali ima i muškaraca koje ovo prolaze, jednostavno ne vide da imaju problem i neće da im se pomogne, jel, da im neko pruži pomoć, a neko je svestan i želi da potraži pomoć. E sad, bilo da je jedna ili druga situacija, kako uopšte može da se pomogne osobi koja ima anoreksiju da se izvuče, da se vrati sebi, da vidi sebe u pravom svetlu i da počne da jede, da se ne osjeća tako loše kako se oni osjećaju kad počnu da jedu? Ono što se provlači ovde, a što je veoma važno da ne pomenemo da se javlja kod poremećaja ishrane, to je poremećaj telesne šeme. To je taj moment kada Milena opisuje da u nekom trenutku bi je razmišljala još samo malo da smršam i onda će biti to dobro. Upravo taj gubitak adekvatne percepcije sopstvenog tela. I to je ono što se dešava kod poremećaja ishrane i veoma je važno i podrazumeva jedno od osnovnih kriterijuma kako ćemo dijagnostikovati recimo i anoreksiju i bulimiju, upravo tako sa poremećajem i telesne šeme pored svega ostalog. E sad, to je kako osoba bilo, sebe vidi, je li tako? Tako je, kako osoba u stvari sebe vidi. Aha. I ja bih napomenula da to i gledalci znaju da što se tiče bolničkog lečenja, što se Beograda tiče, pre svega u kliničko-bolničkom centru dr. Dragiša Mišović se leče i hospitalno, tako je, odeljenje i leče se i hospitalno osobe koje imaju već uznapredovao oblik anoreksije sa komplikacijama, takođe i u institutu za majku i dete, takođe kada je potrebno na nekom mlađem uzrastu i sa nekim drugim komplikacijama.
Ali važno je da se, roditelji kada prepoznaju da postoji potencijalno ovaj problem obrate najbližem psihijatru. Često se roditelji osjećaju krivim što se to dešava i doživljavaju to kao sramotu, kao ličnu sramotu i između ostalog zbog toga i prave otpor. I onda nekako što više tu osobu ili ucenjuju ili primoravaju da jede, to se ona više povlači, ona doživljava mnogo veći strah i ne postoji ništa što možete toj osobi, čime možete uceniti. Možete obećati bilo šta, da je odvedete bilo gde, da je kupite bilo šta, ništa neće biti dovoljno jako, jer je to jako, jako veliki strah, preplavljenost tim strahom. I teško je negde i osobu uveriti da joj je potrebna pomoć, posebno što u tom prvom kontaktu koji treba da ostvari sa nekom osobom koja se bavi mentalnim zdravljem, jako je važan taj kontakt, jer u stvari taj kontakt je ono što leči. Upravo je važno da osoba tada doživi da ima taj doživljaj poverenja. Koliko je to važno. I razumevanje. Tako je. I ja zaista bih volila da i to nekako ponovim, ali mislim da zaista jedini univerzalni lek za sve bolesti, bez obzira koji grani medicine pripade, jeste u stvari taj odnos lekara i pacijenta. Suština je u stvari, mislim da je poenta svega da govorimo o prevenciji, a prevencija je upravo u najopštijem mogućem smislu negde razumevanje drugih koji su nam bliski, da naučimo takođe da razumemo sebe, sopstvene potrebe i da na posletku zavolimo i prihvatimo sebe. Da, vola bih tako i da zaključimo, da zavolimo i prihvatimo sebe, što je Milena uspela i mnogo mi je drago da to čujem, to želimo. Meni još draže. To želimo, pa to želimo svakome. Da. Milena, mnogo ti hvala što si nam donela dobru i pozitivnu energiju. Hvala ti na iskrenosti i što smo ispričali ovako jednu korisnu priču. Doktorka, hvala mnogo na svim savjetima. Vidjet ćemo se ponovo da još malo obradimo ovu temu. Želimo hvala vam tebi. Dobro zdravlje i svu sreću. Nadam se da ste naučili nešto iz ove priče, a sledi nam još jedna korisna tema. Ostanite sa nama jer će nam kardiolog otkriti sve o aritmijama.